Moramo napravimo sad malu jednu digresiju. Prošle nedelje emisija je počela ranije i možda niste stigli da vidite jednu veoma važnu stvar. Sad vam to prikazujemo u skraćenom izdanju. Nije važno što je ponovo, važno je da je informacija dobra. Priču o tome, o čoveku, diplomom inženjeru, koji smatra da u Srbiji, u Vojvodini pogotovo, za 5 godina, 10 godina, više niko neće orati. Nema oranja zemlje. Zašto? U prošloj emisiji videli ste, sada moramo da damo neke dodatne objašnjenja, sada pred kraj setve kukuruza na severu, šta je to Dragan Popov, diplomirani inženjer, radio na svojoj njivi. Ovo što gledate je obrada u strip tilu. Na jesen u septembru je ovde prošla samo jedna specijalna mašina koja je u redovima napravila brazde u strnjištu. Nisu to samo brazde, dakle to je jedna kompletna obrada gde se vrlo, vrlo fino usitni zemljište, ali samo u trakama. Bukvalno samo tamo gde će proći sejalica, što se sada dešava. Biljni ostaci ječma, kada su nesu ono što je obrađeno, povećavaju sadržaj humusa, trule, a tamo da ih nema, deluju kao mač, sprečavaju nicanje korova i čuvaju vlagu u zemljištu. Đubrivo je već u zemljištu i to je postavljeno tačno ispod budućeg korena kukuruza, to je isto radila ta mašina. Svega 330 kg đubriva po hektaru, što je čak i mnogo za ovaj način obrade, ali vrhunac, najvažnija stvar u celoj priči ovde su naravno pare, ne samo agrotehnika, dakle ušteda. Sejalica 6 redi prolazi samo tamo gde je prethodno prošla mašina. Jedini zahtev je što momak koji seje mora da vodi računa da sejalicu postavlja samo u traku, na engleskom strip, zato tako i zove ovakav način obrade zemljišta, koja je obrađena i da tačno u nju seje. Dakle, troškovi su minimalni. Prošla je ta mašina i prošla je sejalica. I to je sve. Ovo je eksperiment. Kako će se ovo pokazati u našim uslovima i koliko u stvari mogu da se snize troškovi proizvodnje, to je dobro pitanje. Mašina je šestoredna pre svega, strip till mašina američke tehnologije. Ona je obradila u 6 traka, dakle šestoredna mašina, što je pandam odgovara ovoj sejalici šestorednoj. Obradila je razrivačkim oruđem na sebi dubine od 25 do 28 cm. Razrila 25 cm dubine i otprilike u obliku slova V, Viktorija, jel da, napravila je kao slivnik još 25 cm sa strane. Pritom je unela količinu od 330 kg po hektaru 8-15-15 đubriva kao osnovno đubrivo. Dakle, na dubini od 25 do 30 cm do 28, dokle su razrivačka oruđa radila, tu se nalazi đubrivo u količinama od 330 kg po hektaru. To je ogromna količina đubriva za usev kukuruza. Jednofazno se to uradilo, znači da bi se obradio jedan hektar bilo je potrebno između 10 i 12 litara goriva. Idealni su uslovi bili za ovu obradu jesenas, u leto, 15. septembra. I tom prilikom istovremeno je rasturena i ta količina đubriva, dakle sve u jednom trošku. Koliko goriva po hektaru? 12 litara. Nije više od 12 litara? Apsolutno ne, sigurno ne. Sigurno ne. I sad imate setvu što se tiče potrošnje i to je to. I sada imamo setvu i to je sve. Setva će potrošiti verovatno tu između 4 i 6 litara u zavisnosti od agregata traktora, da li je traktor od 150 konja, 120 konja, 100 konja, 80 konja i naravno udaljenost parcele od kuće i tako dalje. Ali znači, otprilike oko 18 litara goriva vi planirate po hektaru setve kompletne obrade kukuruza na ovaj način da potrošite? Apsolutno da. Da. Može samo da bude manje. 18 litara goriva po hektaru maksimalno. Šta tu više ima da se priča? Sa toliko ne možete ni samo da porete ove teške banatske crnice, ali kao što smo pričali, nema tu nikakve magije. Stvari su jednostavne. Kada orete, efektivno, vi zemlju sa cele njive prebacujete sa leva na desno, sa desna na levo, za 10 cm stotine i stotine tona nečega, a ovde radite samo tamo gde treba. Ovo je u Srbiji apsolutno novo, ali u svetu to već radi desetinama godina. To je trend koji dolazi. Plugova u mnogim delovima sveta više nema. To je zaboravljeno oruđe, tako smatra Popov. Šta će se desiti kod nas? Čekamo jesen da vidimo šta će se ovde dogoditi. Ako se ovo ispostavi kao dobro, čekaju nas veoma, veoma zanimljive stvari, mnogo brže nego što to bilo ko očekuje. Poštovani gledalci, dakle, videli ste šta kažu Kruševljani što se tiče mleka. Čuli smo zapravo priču prošle nedelje, sad ste videli to vezano za surutku. Prošle nedelje smo pričali o sirevima i o tome kako će nas Evropa prevariti tako što uvozimo sireve koji se zapravo ne prave od mleka, nego se dodaju neke pomoćne substance, zgušnjivači, tu se dobije nešto što liči kao sir, ali to nije sir i može čak da bude opasno. Koliko opasno? Pitamo našeg današnjeg gosta, gospodina Stojšića, doktora veterinarske medicine koji radi dugo godina kao načelnik
Republička veterinarska inspekcija, ili tako, da. I Savezni republički inspektor. Da. I kažete, doktore, ste radili još i u Titovo vreme, imate nekog iskustva ovako, da sad ne zalazim u vaše godine, ali ima ih dovoljno da ste puno toga videli. Da. Da li je tačno sve što se priča vezano za uvoz mesa u Srbiju, za uvoz animalnih proizvoda i za sve ovo što uništava našu domaću proizvodnju i našeg domaćeg stočara? To je tačno. Kako? Ogromne količine uvoze se svinjskog mesa,